Ja se zovem Veljko Denčić, treniram u judo klubu Pirot već tri, skoro pa i četiri godine. Ove godine imao sam puno velikih uspeha. Jedan od tih je bilo i državno prvenstvo na kome sam bio prvi, samim time sam postao državni prvak Srbije. Bilo je i u februaru takmičenje u Italiji, gde sam zauzeo peto mesto sa malom povredom. Pre možda dve, tri nedelje bili smo u Makedoniji, u Sofiji, na Mioki opet turniru. Tu sam u svojoj prvoj borbi krenuo dobro, ali sam završio sa malom povredom nosa i po preporuci doktora morao sam da prekinem borbu i da odložim takmičenje za sledeći put. Šta za tebe znači judo? Pa judo na japanskom, to je japanska veština, on na japanskom znači nežni put i veoma je lep sport i veoma je, nije baš laka i nije ni težak mnogo. Da li ti na neki način judo pomaže i u učenju, lako kada se ovde opustiš, kad radiš, da li kasnije bolje učiš? Pa, pomalo. Koji si razred? Sedmi razred, da. Da. Dobro, kaži mi, kakve su tvoje ambicije? Hoćeš da nastaviš da se baviš judom i dalje? Naravno. A medalje su naravno ono o čemu se sanja, tako? Da. Hvala već.